Halo. Halo, Aleksa Jagodina, drugi put. Ajmo. Slušaj, pravili intervju sa Tigom, znaš, i sad pitaju ga, sa kojom bi našom pevačicom dao da spavaš, takav je Tiga. Pa, ne znam. Jes da kažem pa da me Arkan ubije. Dobar, dobar. Dobar, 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 dobar. Samo što eto sad nema ko da ga ubije. A, reci mi šta muškarce vole da vide na ženama? Ne. Ne bi znao, jel? Ne. Ne bi ti više zadržao. Ćao. Halo, halo, halo.